Anđeli vam poručuju. Doreen Virtue. Bridget. Samo oprezno. Ozbiljno razmotri situaciju pre nego što kreneš napred. Dodatna poruka. Tražio si savjet od neba i dobio si ga. Ova situacija nije dobra za tebe. Neke važne informacije su bile sakrivene od tebe, zato ćeš morati da kopaš dublje i ispituješ sve koji su umešani. Veruj osjećanjima u svom želucu, to je način na koji ja komuniciram sa tobom. Molim te, ne brini, jer ova situacija nije jedina moguća za tebe. Postoji nešto bolje što te čeka, ali moraš prvo da se oslobodiš. Ne zaboravi da priroda ne trpi vakum. Znači, ti moraš prvo da napraviš vakum, a zatim će se nova situacija stvoriti sama od sebe. To znači, treba hrabrosti i vere da ostaviš iza sebe ono što te više ne interesuje. Možda se zato osjećaš razočaranim i izdanim, ali shvati da moraš da pozoveš mene i druge anđele da ti pomognemo da ostaneš jak i veran sebi. Ti zaslužuješ ono što je u skladu sa ljubavlju i ništa drugo ne moraš da uzimaš u obzir.